Evo, nadam se da ste se malo osvežili sa ovim otvorenim vratima, kako se ove, izvinite što malo kraća pauza, ali zbog toga bih voljela da pozovem Tanju Petrović, koja nam dolazi ispred Umlauta, da nam ispred istraživanja, sektora za istraživanje i razvoj ili odeljenja za istraživanje i razvoj, da nam ispriča o tome da li je menadžer proizvoda naš saveznik ili uljez. Tanja? Dobar dan. Da li se čujemo? Čujemo se. Super. Ovaj naziv prezentacije je super zvučao ovako na engleskom, pa sam ga ostavila. Ali u suštini želim da vam ispričam, upravo kao što je Maja najavila, želim da vam otkrijem konačno tu dilemu da li je jedan produkt menadžer u development timu saveznik ili uljez i da li možemo naći način da izgradimo poverenje i da konstruktivno radimo zajedno. Evo, prvo ću reći nekoliko reči o sebi, obećam da će biti kratko. Znači, ja sam po obrazovanju inženjer elektrotehnike i imam nekih, boga mi, već 12 godina iskustva u project i product managementu. Trenutno radim kao vlasnik biznis linije, hajde da prevedemo, u kompaniji Umlaut, koju možete videti tamo u ćošku, sjajni ljudi. Znači, moj tim se bavi razvojem jednog cijelog softverskog lanca koji se koristi prilikom merenja kvaliteta mreže mobilne telefonije. Znači, telekomunikacije su u pitanju. E sad, primijetit ćete da sam ovdje u ovom predstavljanju prikrila jedan karijerni shift od project ka product managementu, pa ću sad ukratko da vam to pojasnim. Znači, ja sam neko koja je generalno u toku svoje karijere, jako rano sam ušla u neke management role. Znači, već posle možda jedno dve godine rada kao inženjer. Tako da ja, iskreno govoreći, nisam nikad bila, iako sam po obrazovanju inženjer, nisam nikad radila te pravi inženjerske poslove i stekla tu neki veliki inženjerski background. Međutim, u toj svojoj project management roli, ja sam u stvari imala jedan solidan background iz tog formalnog obrazovanja koje se odnosi na telekomunikacije i da kažem, to je funkcionisalo dosta lepo. Ja sam imala dovoljno tehničkog konteksta da mogu da pratim šta je to što mi govore inženjeri, da možemo da se razumemo, da ćemo neki zajednički jezik i na kraju krajeva, znači, ta rola je zahtevala jedan lep nivo tehničkog znanja. Onda mi se desio product management. Znači, ja sam u product priču upala slučajno, iskreno govoreći, kada sam dobila svoj prvi posao kao product manager, ja nisam baš sasvim ni znala šta ta rola podrazumeva. Zvučala je slično kao manager si u svakom slučaju. Posle sam otkrila da to baš i nije tako. Ali što hoću da kažem, znači, ja sam uplovila u taj svijet software developmenta i kada sam prihvatila taj svoj prvi posao u product managementu, onda sam se u nekom trenutku zapitala: pa čekaj, kako ću ja da pričam s programerima? Da li ću ja moći uopšte njih da razumem? Jer, mislim, moje programiranje se svodi na C i Pascal na papiru. Razumeće me neki stariji ETF-ovci o čemu pričam. Tako da imala sam tu neku brigu. Da li ću ja uspeti da se snađem u tom okruženju, da dovoljno razumem programere i da oni razumeju mene i da ostvarimo neku dobru saradnju. I inspiracija za ovu prezentaciju, između ostalog, je bio jedan intervju za posao. Znači, ja sam došla u jednu kompaniju, neću je sad imenovati, i sve je bilo super. Prvi krug, drugi krug, treći krug. Na trećem krugu ja razgovaram sa direktorom u Srbiji te kompanije. I on mi postavi pitanje otprilike ovako: kako ćeš da zadobiješ poverenje ako nisi programer? U stvari, čovjek je bio zapravo još konkretniji, pa je rekao: kako ćeš da ih nateraš da te slušaju kada nisi programer? Znači, sa tom konkretnom kompanijom na kraju nisam ostvarila saradnju, ali navelo me na razmišljanje, stvarno, mislim, šta ću ja tu, kako ću ja tu, jel? I onda sam počela da razmišljam koji su to u stvari načini, koji su mehanizmi, kako mi formiramo poverenje. Na početku karijere to je jedna poprilično pravolinijska situacija, znači, ja ili slušam nekoga ko mi je autoritet, pa nekako imam to bespogovorno poverenje jer prosto sam tu nova i neko me uvodi u priču, ili kad steknem određeno iskustvo, znači, ja sam taj koji nešto zna, pa onda formiram poverenje sa članovima tima tako što zapravo
s vremena na vreme proveravam šta rade, jel? Znači, to je neko empirijsko poverenje, možemo ga nazvati. Međutim, šta da radimo u situaciji kada zaista imamo različite kompetence? Znači, ja ne znam tvoj posao, ti ne znaš moj posao i kako onda na kraju se mi tu sporazumemo, kako da pustimo jednostavno jedni druge, da svako radi svoj deo posla i da znamo da će to na kraju da ispadne dobro. Sada ću ovdje vam prikažem dve situacije koje su onako, nisu sjajne, ali su relativno česte. Znači, mislim, dosta nas najđe povremeno na ovakve situacije. Znači, prva situacija, čuveni CEO button. Ko se bavi product developmentom, znači o čemu pričam. Znači, recimo, dođe vrhovni baja u firmi i kaže, pravimo feature taj i taj. To se onda propagira, jel, kroz sve te nivoje hijerarhije, niko ništa ne dovodi u pitanje, sednemo, napravimo feature, product manager je tu neki, onako da kažem, relay, jel, koji samo to prenosi. Onda u nekom trenutku tražimo neke estimacije od tima, onda tim da te estimacije, ali ni sami ne veruju u to što rade, ni u te svoje estimacije. Pa se onda probiju rokovi, pa su svi nezadovoljni i tako dalje. I šta se na kraju desi? Znači, u najboljem slučaju napravimo neki feature koji je pun bugova. U malo lošijem slučaju napravimo feature koji je pun bugova, a koji pritom naši korisnici neće da koriste, jer se nismo na pravi način zapitali da li to njima zapravo treba. A u najgorem slučaju, i zapravo šta je najveći problem u ovakvim situacijama, najveći problem je to što će neminovno doći do narušavanja poverenja unutar jednog development teama. Znači, ja sam kao product manager na jednoj strani, developeri su na drugoj strani, ja prenosim poruke od tog, da kažem, višeg managementa, developeri ne veruju tu priču i pravi se jedna polarizacija i jedna atmosfera koja svakako nije dobra. Situacija broj 2. Sastanu se jedan product manager i jedan product designer. Sjajni tipovi obojice rade super svoj posao, sve u redu. Sednu, nacrtaju svašta, fenomenalno urade product discovery, sve na svom mestu. Odu kod tima da im predstave šta su uradili i dođe im tu jedan baja programer koji zna svoj posao dobro i kaže, počekajte ljudi, ovo ne može ovako. Primjera radi, naš algoritam uopšte nema te informacije koje vi tu hoćete na tom front-endu da prikažete. I onda sad, jel, product manager i designer, oni su već nešto uradili, oni tu gledaju da izguraju tu svoju priču, da ne bace taj svoj posao u vodu, programeri opet ne veruju u priču, ne, jednostavno to tehnički nije izvodljivo i opet dolazimo do neke polarizacije. Naravno, učenije priče, programeri ne vole da crtaju, osim ako nisu front-end programeri, ne daj Bože, ali ne možeš da crtaš bez programera kao product manager, to je živa istina. Možemo reći, mislim uslovno rečeno, ajde da kažemo, da je ova prva situacija nastala zbog lošeg menadžmenta i zbog neke sveopšte kompanijske kulture, a ovaj drugi problem možemo da kažemo da smo sami sebi naneli, opet uslovno rečeno. Ali ono što jeste zajedničko, ovo jesu neki relativno česti mehanizmi kojima se neminovno narušava poverenje među članovima tima. E sad opet jedna lepa slika i verujem da većini od vas je ovo dosta poznato, znači nije ništa novo. Da se prebacimo znači, u neki kontekst kako se danas generalno razvijaju proizvodi. Znači imamo neke dve ravni, imamo ravan problema, ravan rešenja. Kod ravnih problema imamo odgovor na pitanje why, zašto nešto radimo, zašto pravimo proizvod. I ono što ćete često čuti, videti, pročitati jeste da taj why, na njega treba da odgovori product manager. Sa druge strane imamo what i how, odnosno šta mi to pravimo i na koji način. I taj deo mahom ovnuje, da kažem, developeri, programeri, mada taj what, da kažem, ajde donekle je to i deljeni ownership. E sad, moj lični problem sa ovom slikom. Kad sam prešla u produkt svet, meni je bio jako veliki problem da se izmestim iz ravni rešenja. Ljudi vole izvesnost po prirodi stvari, svi smo takvi.
Znači, jako je teško plivati u nečemu što je neizbitno. Jako je teško držati se problema. I produbljivati problem dok ne budeš siguran da si zapravo shvatio šta je problem. Ja lično imam anksioznost. Svaki put kad treba se bavim problemom, jel? Ja bih nekako krenula na rešenje. I to je meni lično bio najveći izazov. Ali ono na što hoću da vam skrenem pažnju jeste sva ova pitanja, odnosno da kažem ove dve ravni, ova slika je baš lepa metafora, zato i volim, sve to visi na jednom istom stubu, odnosno jedno bez drugog ne može. To se više puta pokazalo kao istinito. Znači, lako je, relativno lako je skliznuti u ovaj deo. Ja ovnujem ovo crveno, ti ovnuješ ovo zeleno i sad mi ćemo tu da se podelimo. Ali u realnosti retko se tako dolazi do optimalnih rešenja. I vrlo je velika šansa da će se desiti problemi i na kraju, ono što je najgore, da će se narušiti to poverenje među nama koji treba da radimo zajedno. Navešću vam na ovom mestu sada jedan primjer. Zamislite, dođe klijent koji hoće da treba mu auto. On hoće auto, hoće neko prevozno sredstvo. I produkt menadžer se dogovori sa klijentom, sve super, napravimo auto, svi mogući fičeri, znači auto kida. Za to vrijeme mi imamo negde sa strane delove za bicikl. Traži drugi klijent, ali drugi klijent ima manje novca. I onda ti delovi za bicikl stoje tako sa strane i čekaju bolja vremena. Čekaju da završimo posao za ovog skupljeg klijenta. I ajde, recimo, prođe nekoliko mjeseci, mi smo sve završili. I auto, i bicikl, i sve živo, sve smo isporučili. Oba klijenta dolaze, recimo, na redovan servis. I sad ovaj klijent sa automobilom vidi ovo bicikl i kaže, jao bre čoveče, tačno je trebalo da uzmem bicikl. Znači, nemam gdje da se parkiram, trošim mnogo novca na benzin, haj, zdravije mi je, brate, da vozim ovaj bicikl, zašto nisam uzeo bicikl? Tako da ovdje zapravo u ovakvoj nekoj situaciji, koja je naravno metafora sada, samo da dam primjer, došlo je do dva problema. Znači, produkt menadžer nije uradio produkt discovery, nije se zapitao zašto, šta ja to radim za ovog, zašto ja to radim za ovog klijenta, šta tom čovjeku stvarno treba. Ali drugi, također isto veliki problem, je u tome što produkt menadžer nije uključio svoj development team u toj fazi odlučivanja šta mi to pravimo, nego je samo došao i rekao je mi pravimo to i to. Da je uključio svoj development team, možda bi se našao jedan programer koji bi mu rekao, pa čekaj čoveče, ako ovaj čovjek samo hoće prevozno sredstvo, mi već ovdje imamo spremne delove za bicikl, ajde proverimo da li možda može to. Ono što u stvari hoću da vam kažem je kada se developeri uključe u fazu otkrivanja proizvoda, oni često iz svog konteksta, iz čisto nekog tehničkog rješenja i efikasnosti, imaju jako dobru ideju šta je to što mi možemo da ponudimo i kako možemo da izađemo na tržište. Dobro. Sagledali smo probleme, završili smo sa problem ravni, jako me to raduje, imam anksioznost. Znači, sada da vidimo koja su to neke rješenja, odnosno kako mi možemo sad tu sebi da pomognemo, da negujemo tu atmosferu poverenja. Outka, sveti gral, vrhovna reč u product developmentu. Zapravo, ono što hoću da poručim ovom slikom jeste, prva stvar od koje polazite, od koje morate da pođete ako hoćete da budete uspješni u razvoju proizvoda, mora da vam bude jasna vizija. Šta je to gdje mi želimo da stignemo. Znači, ne odmah šta ćemo da napravimo, da li feature A, B ili C, nego zapravo gdje je to gdje mi želimo da stignemo, outcome. Zašto je to važno? Zato što do tog vašeg željenog ishoda postoji mnogo puteva, a retko kad su pravolinijski. I u momentu kada vi postavite taj ishod da je jasan, da je jasna vizija, strategija, kuda mi to svi zajedno idemo, mnogo je lakše na nivou cijele organizacije zapravo postići dobre rezultate. Svima je prosto jasno gdje smo i šta radimo. Dobro, znači ako smo postavili
tu neku strategiju, ako su nam jasni ishodi koje želimo da ciljamo. Druga stvar, osnažite svoje ljude. Omogućite im da rade svoj posao. Niko ne voli mikromanagement, niko ne voli CEO button. Niko ne voli da mu se govori šta treba da radi. Znači, u momentu kada smo se dogovorili šta je vizija i gde idemo i koje su to stvari koje želimo da postignemo, to je moment kada se treba pomeriti i pustiti ljude da rade svoj posao. I zašto je to jako važno? Zato što kada jedan development team zna koji mu je cilj, a istovremeno je osnažen, znači niko ih ne nadgleda, niko ih ne mikromanadžuje, oni donose odluke zajedno, ne moraju da čekaju na 10 odobrenja i tako dalje. I to je neka atmosfera u kojoj se jako lepo gradi saradnja i jako dobro se gradi poverenje. Poslednja sličica koja ovde treba da simbolizuje produkt i development. Ono što je moje mišljenje i što se iz mog iskustva jako dobro pokazalo je struktura u kojoj se stave produkt i development u istu ravan. Znači, ne kažem da ne mogu neke druge stvari da funkcionišu, ali nisam ljubitelj, na primjer, odvojenih produkt timova i development timova. Zašto je to važno? Produkt menadžeri, kao što sam i ja uostalom, često nemaju taj tehnički kontekst ili nemaju dovoljno tehničkog konteksta. Imaju nešto, ali nemaju sve. I kao produkt menadžer vi se često nađete u situaciji da treba da odgovorite neka pitanja koja vam nisu sasvim komfortna. Ali to dobija potpuno jednu drugu dimenziju kada vi znate da uz sebe imate vaš tim developera. Da li će to da bude jedan tech lead ili će da budu developer ili kako god, mislim da je to manje važno. Ali imate nekog na koga možete da se oslonite. Znači, nije moj problem, nego je naš problem. I mislim da je to takođe nešto, mi onda smo u stanju, znači kada se pitamo, da kažem, zajedno, kad se pojavljujemo zajedno u organizaciji i tako dalje, to je takođe nešto što gradi poverenje unutar tima. Jer mi se prosto onda nalazimo u situaciji da zajedno donosimo svoje odluke i da možemo zajedno da stanemo iza njih. E, dobro, sad vi meni možete da kažete, ja sam ovde pomenula dosta nekih opštih mesta koja će jako lepo da funkcionišu u jednoj idealnoj organizaciji, recimo Spotify. To sad sve zvuči super, imamo alignment, imamo viziju, strategiju, sve pršti na sve strane. Ono što svi znamo je da realnost nije takva, često nije takva. I zapravo nema mnogo baš tih kompanija. Mislim, svi znamo koji je taj neki Spotify model i čemu svi nekako teže. Ali u realnosti nema mnogo kompanija koje se zaista mogu pohvaliti time da žive tu organizaciju. E sad ja hoću da vam objasnim kontekst u kome ja trenutno radim. Znači, ja vodim jedan tim koji ima 15 ljudi, koji su raspoređeni u 3 zemlje i jako su šaroliki. Znači, ima product menadžera, ima developera, ima QA inženjera. Znači, to je timski kontekst. Zatim imamo firmin kontekst. Pa kao, sad ćete videti. Znači, nemamo OKR-ove nikakve na nivou firme. Zašto ih nemamo? Zato što je to firma koja prodaje servis, ne prodaje proizvod. Znači, nismo product centric. Ono što prodajemo našim klijentima, to je servis. A produkt je tu zapravo enabler. Produkt omogućava da se taj servis dostavi. Takođe, business to business, gde vi iza toga imate ugovore, imate rokove, klijente i tako dalje. I poslujemo u jednoj jako regulisanoj industriji telekomunikacije, gde vi imate standard, protokol, znaš, ne može sad da se tu pregovara da li ćemo ovaj KPI da izračunamo ovako ili onako. Ima propis. Poslednji izazov koji imamo je to što ne razvijamo ceo softver in-house, već imamo jedan deo koji dobijemo od eksternog suplajera i onda imamo deo koji razvijamo in-house, što zapravo nama onemogućava da mi napravimo te čuvene cross-funkcionalne timove. Nema toga kod nas. Mi imamo lepo jedan lanac od početka do kraja. Znači, svi neki izazovi koji možete da zamislite su tu.
užas Spotify kulture. I sad ja dolazim u Umlaut da krenem da radim na toj poziciji, jel? I imam jednu anegdotu koju još uvijek prepričavam sa jednim kolegom, evo ga ovdje u publici, u stvari mi je jako dobar prijatelj. Ja sam počela, znači, da radim i onboardujem se za tu novu poziciju. I sad čovjek mi priča, jedna sesija, jedan dan, druga sesija, drugi dan. Pokazuje razne toolove, razne stvari i tako dalje, ovo ti je za ovo, ovo ti je za ovo. I negdje četvrtog, petog dana ja njemu kažem, a dobro, super, sve je to u redu, ali a možeš ti mene kažeš šta je meni u stvari ovdje posao? Čovjek se prestravio, mislim da se zapitao zašto me unajmi uopšte. A u stvari suština je bila u sljedećem, znači organizacija je bila jako kompleksna. Ja znam šta su neke dobre prakse razvoja proizvoda, ali ja to apsolutno ne mogu da primenim by the book u trenutnom okruženju. Ja sam malo zastala i razmislila šta sad radim. Kako da se mi tu organizujemo, da nekako pomognemo sami sebi. Prva stvar koju sam identifikovala jeste koje su to naše snage, šta mi to imamo, čime mi to raspolažemo, gdje smo sigurni, gdje smo komfortni i na što možemo da se oslonimo. I zaključila sam da je u tom trenutku naša najveća snaga bila u tome, pazite, imam 4 produkt menadžera koje treba da vodim, koji dana jednog u svom životu nisu se bavili produktom. Nikada. Ali ono što su ti ljudi imali, što imaju i dan danas, oni su sjajni domenski eksperti. Znači, o toj vrsti posla, o toj industriji, oni znaju apsolutno sve. I ja sam rekla, ok, super, ajde, to je dobra polazna osnova, na to ćemo se osloniti. I za taj deo priče prepuštam sve vama. Znači, neću time da se bavim sad u ovom trenutku. Ja ću samo da vas koučujem u smislu neke produkt role i koje su to dobre prakse. I to je funkcionisalo jako lepo. Onda kad smo malo savladali te neke dobre produkt prakse i zašto je šta važno i kad smo zapravo napravili roadmap, pošto nismo ni imali roadmap, onda smo radili na stvaranju te neke vizije i nekih outcome. E sad, kako smo mi to radili? Kao što rekoh, na nivou organizacije, to nije bilo nešto na što smo mi mogli da računamo da će neko da nam da, da će da bude spremno. Zato što prosto sama organizacija nije produkt orijentisana i organizaciji to ne treba. I ono što smo mi uradili, znači, za svaki feature koji stavimo na roadmap, svaku temu, mi smo se trudili da shvatimo svrhu, da shvatimo poentu, da vidimo kako bismo to mogli da vežemo za neki outcome, gdje mi to hoćemo da idemo. I to nam je zaista pomoglo, mislim, to je bio jedan jako, jako, jako spor proces, ali nam je zaista pomoglo ne samo za nas interno, da mi bolje shvatimo gdje smo, nego nam je jako pomoglo u razgovorima sa našim biznis timom. Pomoglo je oko prioritizacije, pomoglo je oko raznih tema, zato što mnogo je drugačiji kontekst kada mi pričamo o tome da li pravimo sada feature A ili feature B, ovdje imamo ovoliko para, ovdje imamo onoliko para, a potpuno je drugi kontekst kada vi kažete razlog zbog koga ja hoću da napravim ovaj feature je taj, hoću da postignem to i to. A razlog zbog čega mi ovaj drugi nije tako bitan je zato što mi on u tom smislu ne doprinosi. Doprinosi mi za nešto drugo što mi nije toliko važno. Znači, preselili smo te razgovore na ravan outcome. Zavadi pa vladi, što bi rekao naš narod. U našem rječniku, zapravo u našoj interpretaciji, align and conquer. Zašto je bio bitan taj align? Kao što sam rekla, znači, po prirodi posla, po prirodi stvari, mi smo imali deo softvera, odnosno imamo i dan danas, od eksternog suplajera i mi nemamo cross-funkcionalne timove. Znači, da bismo znali šta da radimo, da bismo uopšte mogli da se pomeramo, mi imamo taj lanac i mi u tom lancu moramo biti savršeno sinhronizovani. E sad, u neku ruku to može bude mala noćna mora svaki put kad treba sve to da se skocka, ali s druge strane, to nas je natjeralo da se jako dobro alajnujemo. Da svi znamo, i ne samo to svoje, tu svoju kockicu, već upravo tu širu sliku, gdje je to gdje mi svi zajedno idemo. Znači, oduzelo je vremena, to stoji, ali nam je omogućilo da zapravo
da zapravo svi zajedno nekako kao organizacija budemo svesni šta je to što mi hoćemo da postignemo. Koga briga za estimacije? Šalim se, naravno, nismo toliko napredni da nemamo nikakve estimacije. U stvari, pošto poslujemo u okruženju koje je vezano ugovorima i visoko regulisano, mi smo jako često u situaciji da moramo da dajemo estimacije. Malo to ne stalo. Ali ono što je meni bitno kod estimacije u stvari jeste da mi kao tim, i ja kao tu neki vođa tog tima, iskreni smo jedni sa drugima kada dajemo te estimacije. I kada ne znam, onda jednostavno ne znam. Ja preuzimam na sebe tu odgovornost da našem biznis timu i ostatku organizacije stalno pričam kako software development nije egzaktna nauka, ne znači da će 2 plus 2 biti 4. Može da bude, a ne mora da znači. Možda naiđemo na neke prepreke koje danas nismo svesni. Tako da mi naše estimacije pravimo, ali ih uzimamo sa rezervom i zapravo smo vrlo glasni u tome da kažemo da te estimacije nisu baš prave estimacije. Ako hoćeš da odeš pred klijenta sa estimacijom, važi, ali to ne znači će se desiti. Nije lako, kao što možete zamislite, ali nekako zajedno kao tim mi se borimo u tom smeru. I u stvari sam shvatila da mnogo frustracije, mnogo gubitka poverenja unutar timova potiče od tih nekih izneverenih očekivanja, estimacija itd. I onda smo mi to na ovaj način rešili. Znači, tu vrstu frustracije selimo eksterno, van tima. Evo, posljednja slika, htjela sam da stavim no bullshit, ali onda sam shvatila da je možda vulgarno. Mogla sam. U stvari, što simbolizuje ovaj čamac? Znači, ono što sam zapravo htjela da kažem jeste da među članovima tima mora da postoji apsolutno poverenje. I moramo da nazivamo stvari pravim imenom i moramo da budemo dosljedni u tome ako hoćemo da ta priča uspe, jel? U praksi. Ma koliko se mi trudili da imamo neku produkt, viziju itd. Pre ili kasnije doći će taj CEO button. Doći će neki feature koji mora da se napravi jer baš taj klijent potpuno zavisi od toga. I mi ćemo to uraditi. Nismo uvijek u situaciji da odbijemo. Ali ono što je jako važno u tim momentima kada to radimo je da budemo iskreni sami sa sobom, jedni prema drugima. I da nazovemo stvari pravim imenom. Znači ja nisam nikad neko ko će doći i prodavati sad priču kao jeste, mi razvijemo taj feature jer to ima neku veliku svrhu. Nema. Zato nam i služe ovi outcome, da vidimo da li ima veliku svrhu ili ne. I znači, kad nešto moramo, moramo, ali svi smo u istom čamcu i nazivamo stvari pravim imenom, onako kako jeste. Za kraj, neke stvari koje bih voljela da ponesete iz ove priče. Prvo i najvažnije, znajte koji su vaši željeni ishodi i borite se za njih. Drugo, negujte poverenje. A poverenje se najlakše neguje tako što ćete da uspostavite alignment, uspostavit ćete taj neki okvir i pravac i onda ćete osnažiti ljude da rade svoj posao. I posljednja stvar, savršenstvo ne postoji. Ne postoji Spotify. Osim možda u Spotify. Ali poenta je da čak i u nesavršenim okruženjima vi možete i treba da napravite sopstveni recept kako da učinite da stvari funkcionišu i da idu u vašu korist. Jedan bonus savjet za kraj. Ako vas na razgovoru za posao neko pita kako ćete nekog naterati da nešto uradi, razmislite da ne prihvatite posao u takvoj kompaniji. Hvala. Da li ima nekih pitanja možda? Hvala. Samo da pitam, da li u vođenju vašeg tima možda koristite neku agilnu metodologiju i ukoliko da, koja i kako se pokazala u praksi? Pa mislim u suštini kao i većina ljudi danas, jel, mi koristimo taj Scrum. Taj Scrum se često pretvori u waterfall, češće nego što bih htjela da priznam. Ali u suštini mislim da ono što je najbitnije je tu da se ne zavaravamo. Znaš, ako mi imamo neki dugačak plan
i nešto što razvijamo 6 meseci i onda mi to samo izdelimo na neke sprintove, u stvari idemo pravolinijski od tačke A do tačke B, to ti je u stvari waterfall koji je razdeljen na sprinteve, koji nisi agilan, u tom slučaju nisi agilan. Tako da mi se borimo zapravo da smo više na toj agilnoj strani, manje na waterfall strani, ali u realnosti mislim da je najbitnije na kraju dana da sam sa sobom znaš gde si, da ne misliš da si agilan onda kad nisi. To je u stvari jako često. Tako da koristimo Scrum, ne radi uvek. Kažem, pre svega zbog toga što je to jedna regulisana industrija sa ugovorima koji stoje iza svega, ali trudimo se. Trudimo se. Hvala. Još neko pitanje? Hvala. Baš da se nadovežem na ono što si sad rekla. Kako bi se onda definisali ti ugovori ako bismo hteli da možemo da radimo agilno? Gde je sve to kao baš regulisano? Da ti kažem, teško. Naša šansa za uspeh je pre ugovora. Naša šansa za uspeh je u tome da budemo svesni našeg tržišta, naših klijenata i da zapravo predvidimo, odnosno da analiziramo, naravno, jel, ne predviđamo na magijskom nivou, već na empirijskom, da shvatimo šta je to što naši klijenti žele i koji je to pravac koji zapravo ima smisla. I da onda krenemo da razvijamo te stvari, naročito strateške stvari, da krenemo da razvijamo dosta rano, mnogo pre nego što se formira taj ugovor. Jer u momentu kad se formira ugovor, iza tog ugovora će biti rok, kad je rok, tu je pritisak i tako dalje. Znači, trudimo se nađemo balans, ali u principu najveća šansa za uspeh je ako shvatiš šta je to što tvoji klijenti žele pre nego što oni dođu sa zahtevom i sa ugovorom. Još neko pitanje? Ćao. Prvo, bila je super prezentacija i hvala na svemu tome. Hvala. Mene zanima samo, ako sam dobro razumela, posle karijere, mislim, u toku karijere koja traje već 10 i nešto godina, koji su bili najveći izazovi, najveći rizici i kako uspešno hendlovati više različitih timova, integraciju između timova? Nisam ja rekla da sam uspešno, pasi. To što sam ja danas ovde ne znači, stavili mi neki ljudi tu da prezentujem, ne znači da sam uspešna. Šalim se. U suštini, kažem, na početku karijere sam se ja jako oslanjala na to formalno obrazovanje. Ja sam završila telekomunikacije na elektrotehnici i onda sam dobila posao u firmi koja se bavi mobilnim mrežama. Znači, to je bilo neki idealan početak. I ono što je bilo jako dobro je što sam zapravo zaista imala prilike tu da rastem i da se razvijam i da preuzimam odgovornost. To je nešto što je za mene lično jako dobro funkcionisalo. Tako da kažem, u tom početnom nekom razvoju karijere to je išlo postepeno. Postepeno sam gradila te kompetencije. Zapravo jako veliki shift se za mene dogodio kad sam počela se bavim produkt managementom. I iskreno govoreći, ja sam prihvatila sam posao prvi kao produkt menadžer, počela sam da radim. Realno govoreći, prvih 5-6 meseci ja nisam shvatala u potpunosti šta ta rola uopšte podrazumeva. I meni je moj tadašnji lead govorio sve vreme, e pa super, ti si te projekt management skillove potpuno pokazala, znači strava si i sve to, ali ajde samo molim te malo ovu produkt priču. Ja kao, što hoće ovaj čovjek? Tako da to mi je bio najveći izazov, da se izmestim, kao na ovoj slici što sam pokazala malo pre, da se izmestim nekako u taj domen definisanja problema umjesto skakanja ka rješenju. Tako da ako bih morala da navedim jednu stvar, to je zapravo to. Ali u suštini u svim tranzicijama kroz karijeru gledala sam da se oslonim u datom trenutku, uvek da se oslonim na nešto što mi u tom trenutku jače strane, koje imaju smisla za poziciju na kojoj radim. I da onda zapravo na to se oslanjam i na bazi toga funkcionišem, preživljavam day to day, a gradim one skillove koje mi nedostaje. Dobro, ako nema više pitanja, to je to. Hvala vam mnogo.